I kada ste videli kako nas vreme danas očekuje, pravo je vreme i da počnemo sa našim temama. Prva tema i gost koji će biti ovog jutra naš je Radoslav Miločić Kena, predsednik Srpske levice. Dobar dan, to je dobro jutro već i dobrodošli u Info jutro, izvolite. Ja znam da ste vi čovek domaćin i nekako prvo da vam se zahvalim što ste danas u prazničnim danima došli kod nas, ali danas ćemo pričati i o tim nekim domaćim temama, pa i tom domaćem vaspitanju koje se nosi iz kuće, a nekako ga nismo zadnjih dana videli u Skupštini. Barem nekako mi se čini da je ponajviše nedostajalo tog nekog kućnog vaspitanja. Bili ste svedok svih dešavanja. Šta se zapravo to, već ćete vidjeti nam onako iz prve ruke, ispričate, šta je ono što smo mogli da vidimo? Pa mogli smo da vidimo nemanje ideje od strane Đilasove tajkunske opozicije. Mogli smo da vidimo brakorazvodnu parnicu između Đilasa i oni koji su dojuče slepo slušali njega, sada slušaju neke druge ambasadore. Oni su se podelili, svaka poruka je obraćanje jedni drugima, da li ovi koji bojkotuju, da li ovi koji ne bojkotuju. Ja se zaista pasionirano i ozbiljno bavim politikom već dugi niz godina, ali verujte, ni meni nije jasno do kraja, a mogu misliti našem narodu, ko tu ide na izbore, ko ne ide, ko bojkotuje, ko ne bojkotuje. Ovi što bojkotuju Beograd, ne bojkotuju Novi Sad, ali zato bojkotuju Niš. Jeste, ali najveće je negde iznenađenje i ti neki ljudi koji su se doskoro pozivali na velike patriote, prosto oni su prešli sad apsolutno na drugu stranu. U stvari možda su u stvari pokazali prvi put i svoju pravu ličnost, to mislim na Miloša Jovanovića. Pa da, ja sam govorio i kod vas i u drugim emisijama, ja mislim da će Miloš Jovanović biti najveći gubitnik ove papazjanije i zamolio bih ozbiljne, časne ljude, glasače Demokratske stranke Srbije koji su podržali na prethodnim izborima Miloša Jovanovića, da moraju da razumeju da je Miloš Jovanović u koaliciji sa Marinikom Tepić koja želi da Srbe osudi za genocid, da je Miloš Jovanović u koaliciji sa Marinikom Tepić i Pavlom Grbovićem koji žele nezavisno Kosovo. Ja sam siguran da časni, pošteni ljudi iz DSS-a koji su glasali za Miloša Jovanovića to više neće podržati i pozivam ih i molim ih ovom prilikom da, bez obzira da li ih možda nerviram ja, da li ih nervira neko iz predsednikovog okruženja, da li nekada nisu saglasni sa nekim predsednikovim potezom, da glasaju za listu koju će nositi predsednik Aleksandar Vučić, jer kao što kaže i naša himna u kojoj se pominje brod, taj brod koji se zove Srbija može da sačuva ovim turbulentnim i teškim vremenima i u Evropi i u svetu jedino ozbiljan državnik kakav je i predsednik Aleksandar Vučić i niko više. Ali taj spoj Brajana Brkovića i Miloša Jovanovića je isto interesantan. Pa da, sve je interesantno. Negde najviše se pokazuje to. Da, sve je interesantno sa njihove strane i vi ste imali, svako ko je slušao i ko je dobronameran prema Srbiji i državi Srbiji, morao je da podrži ekspoze Miloša Vučevića. I tu je predsednik Vučić još jednom pokazao da iskustvo koje ima u politici, da taj njegov osjećaj za kadriranje je nepogrešiv. Ja nisam imao prilike da bliže sarađujem sa gospodinom Vučevićem, on je vodio Novi Sad, mi Šumadinci smo... I tu uspešno vodio dva mandata. Da, uspešno vodio, ali zaista sam kao neko ko je dugo u parlamentu i ko je bio i na opozicijonoj strani i ko je iskusan u tim parlamentarnim debatama, sam zaista prijatno iznenađen i gospodin Vučević je ostavio ozbiljan utisak. Ja sam zato i napisao na svojim mrežama samo jednu reč – dostojan. On je dostojan funkcije koju je dobio od predsednika Vučića, od građana, od poslanika, od svih nas koji smo glasali za listu Aleksandar Vučić i Srbija ne sme da stane i koji se nalazimo na toj listi. Sad je odlično, pošto ste rekli da je on dostojan, s druge strane da napravimo paralelu. Koliko je opozicija uopšte dostojna mesta kao što je Skupština? Ako se vratimo na negde, ja mislim, prošlu godinu imali smo unošenje vešala, ako se ne varam, u Skupštinu. Imali smo kada je Marinika Tepić udarala, to je šutirala fotelje. Posle toga smo imali unošenje toalet papira. Sada i ovo, tokom iznošenja ekspozea, čitanja, bilo je zaista sramno izaći. Vi ste u drugi put uzimate im papir. Ne, peti put im uzimamo papir. Peti put, dobro. Do sada nekoliko puta nije snimljeno. Ja time ne želim da odustanem od toga zato što time pokazujem njihovu nesposobnost. Pa čekajte, zamislite sada, ja sam doneo neka dokumenta ovdje i svaki dan mi neko uzima ta dokumenta. Ja nisam sposoban onda da sačuvam ni taj jedan papir koji sam doneo, kao što oni nisu sposobni da sačuvaju taj papir
koji je uvredljiv i makar dobio 100 puta opomenu, ja neću dozvoliti, uvek ću se truditi da im oduzmem taj papir kojim vređaju predsednika Vučića, kojima govore neistine, zato što postoji neki narod koji ne prati dugo i ozbiljno za skupštinska zasedanja i videće možda u prolazu taj papir, reće možda to je istina. Ne, to nije istina i to nije uvreda za Aleksandra Vučića. Siguran sam, Aleksandar Vučić... To je uvreda za narod, jer je narod, većina naroda je izabrala Aleksandra Vučića. I Aleksandar Vučić i ja znamo ko su oni. I znamo šta su oni. Nas oni ne mogu da uvrede, ali to prvo unižava dostojanstvo parlamenta. Dok je premijer Vučević čitao svoj ekspoze, mi smo imali i predstavnike crkve, i predstavnike međunarodnih zajednica, i diplomatski kor. To je uvreda za te ljude. Pre svega, to je uvreda za skoro 2,5 miliona građana koji su glasali za predsednika Vučića. Ja ću se uvek truditi da im na taj način to oduzmem i skrenem pažnju. Mislim da je sav besmisao izašao na videlo, jer ljudi koji nemaju politiku ne mogu da odgovore na ozbiljne i odgovorne stvari. Ekspoze je skup svega onoga što je uradila vlast Aleksandra Vučića za poslednjih 12 godina i ono što će raditi, na što će se bazirati. Skupština je političko telo i pre svega najzadovoljniji smo time što će, to je vlada kontinuiteta i to je vlada koja će pratiti politiku čiji put je prokrčio predsednik Vučić i koji je dobio kao nosilac liste najveći broj glasova, 1 milion ljudi više je glasalo za listu Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, koja je predložila Miloša Vučevića za premijera, nego za ovu šizofrenu bulumentu. To je prva stvar. Druga stvar koja mene raduje u tom ekspozeu je da je Srbija na evropskom putu, da mi idemo ka Evropi, da najavljujemo još čvršću saradnju sa Sjedinjenim Državama, ali sa druge strane ne odričemo se naših tradicionalnih partnera i Kine, i Rusije. Da, imamo i dolazak. Imamo dolazak predsednika Sija. Sa druge strane, veliki prostor u ekspozeu su zauzele dve institucije sa najvećim poverenjem našeg naroda. Ja volim da kažem tri institucije sa najvećim poverenjem našeg građana. To su naša crkva, naša vojska i predsednik države. I tačno možete da vidite da ovi plaćenici Đilasovi napadaju tačno te tri institucije. Vi niste tamo mogli da razgovarate o životnom standardu sa ljudima kada im kažete da je BDP sada 69,5 milijardi, sve što mi proizvedemo u jednoj godini, a da je u njihovo vreme bio 2012. 33,7 milijardi. To je više nego 100% više. Da je javni dug u Srbiji 47,7% BDP-a na kraju marta, a Evropske unije, eurozone, 88,6%, da je od 1. januara povećana minimalna zarada za 17,8% i sada je prvi put minimalna zarada u Srbiji 400,1 euro. I oni na to ne mogu da vam odgovore. Pa Dragan Đilas je rekao da niti je slušao Miloša Vučevića što je govorio, niti je pročitao ekspoze. Pa izvinite, osnovna kultura je da se spremite za nešto u čemu želite da učestvujete. Ja mislim da će njihov rezultat posle ovih izbora 2. juna u Beogradu biti katastrofalan. Siguran sam da će građani Beograda prepoznati red, rad, disciplinu i ozbiljnost. Kad smo kod građana Beograda, upravo palo mi negde na pamet, u proteklim mesecima, to je već i od 17. decembra, negde predsednik Srbije Aleksandar Vučić, ali i gradonačelnik Aleksandar Šapić, oni su uvek isticali da ne treba vređati ljude koji su glasali za opoziciju, prosto to je njihov izbor i njihovo pravo, ali s druge strane imamo upravo opoziciju koja je u Skupštini i ne poštuje ni svoje birače, glasače, a ne poštuje ni one koji su u Skupštini, svi zajedno tamo prave jednu farsu koju smo mi imali, da gledamo koliko su oni u stvari zreli da uđu u parlament, a ušli su nažalost, i da preuzmu neku odgovornost. Vidimo da mi zaista nema nikakvog plana, nikakvog programa, nikakve ideje, sem unošanja toalet papira, sem neke, da kažem, igranke u okviru Skupštine, gde apsolutno nije mesto. Ja sam sinoć, odgovorit ću to indirektno, ja sam sinoć sa ovim porodicom bio na službi u jednom manastiru, ne želim da kažem ime kako ne bi sveštenici i monasi tog manastira došli na udar opozicije, gde sam posle službe razgovarao sa crkvenim velikodostojnicima i rekli su mi postoje neki ljudi koji imaju mržnju prema predsedniku Vučiću
i koji kažu pa neka dođe i crni đavo samo da Aleksandar Vučić ne bude tu. Plašimo se da zaista može da nam dođe crni đavo ako predsednik Vučić ne bude nastavio da rukovodi Srbijom na ovaj ozbiljan i odgovoran način. Tako da politika nije stvar za igranje. Ali da, oni na taj način i pokazuju i negde koliko apsolutno nemaju ništa da ponude građanima. Tako je, čista mržnja. Da. Čista mržnja. Što ih je dovelo u krajnjem slučaju do ove situacije. Nemaju rezultate, čista mržnja prema predsedniku Vučiću i njima je smešno kada mi kažemo da svi mi podržamo politiku predsednika Vučića. I oni treba da se zapitaju zašto je toliko ljudi koji su bili časni, pošteni opozicionari i borili se za svoje stranke, da li demokratsku ili neku drugu stranku, sve više pružaju ruku pomirenja i podržavaju politiku predsednika Vučića. Sa druge strane, predsednik Vučić nije sujetan za razliku od njih i prima ljude jer želi da svi radimo u interesu Srbije. Srbija je iznad svega, iznad moje porodice, iznad svih nas, iznad svih preduzeća. Srbija je nešto što nema cenu. Svi smo mi prolazni, Srbija je večna. I ako se tako budemo postavili, moramo da radimo stvari u najboljem interesu. Pa vi imate Ćutu koji se peo na klupe. I koji spava po skupštini. Tako je, koji se peo na klupe u kojima je sedeo Ivo Andrić. Koliko ima šta da predloži. Ja ću zaista podneti, pa za njim ispadaju Čokančići Vinjaka po skupštini. Pa kako vi možete to da ne vrgnete? Čoveka su uhvatili 5 puta kako spava na skupštinskom zasedanju. Sa druge strane, mi smo... Koliko učestvuju u diskusiji i nečemu da doprinese. Mi smo i u sredu i u četvrtak sve vreme, 99% poslanika vladajuće većine i Srpske napredne stranke i naših koalicijonih partnera smo sedeli sve vreme u skupštinskim klupama. Pomno pratili, vodili debatu i odgovarali na najstrašnije uvrede. Dok njihove klupe, možete da pogledate, 2/3 njihovih klupa su prazne. Oni idu po restoranima, 2-3 sata ne budu tu, spavaju, napiju se i Ćuta i Lazović i onda tako polupijani uđu unutra i vi sada treba sa njima da raspravljate na jedan ozbiljan i odgovoran način. Šta će oni da vam kažu kada je od 2012. godine do sada izgrađeno 450 km autoputeva i brzih saobraćajnica? Ove godine se gradi još 650 km i potpisuju se ugovori za još 850 km autoputeva i brzih saobraćajnica. Pa izvinite, a šta će oni da odgovore na to kada su za svoje vreme uradili 40 km autoputeva? Pa više sam ja u svojoj opštini uradio za 4 godine tih 40 km lokalnih puteva nego oni što su uradili. A interesantno je kako isto Dragan Đilas obično ima odgovor na sve u vezi laži ili tako nekih stvari koje on prouzrokuje, ali kada se oglasi, na primer, Dejan Bulatović, onda uđuti. Pa znate šta, meni je paradigma... To smo i videli sad u skupštini. Pa da, pratim to stalno. A šta da odgovori kad je to istina? Šta da odgovori kad je to istina? S druge strane, ja sam jedan od onih koji stalno govore o njihovim kriminalnim aktivnostima i tako da. Zašto oni ne kažu šta sam ja ukrao? A zašto oni ne kažu moje bogatstvo? A zašto oni ne izvade neke moje stanove, neke moje vile, neke moje automobile? Pa zato što toga nema. Zato što mi podržavamo politiku predsednika Vučića. Gledajući interese Srbije. Da, Đilas negde svojim odgovorima i potvrđuju svoje laži. Pa, i znate šta je činjenica? Svi oni, Dragan Đilas, Ponoš, Zoran Lutovac, oni govore ovako. Znači, ne stave papir ispred sebe da govore. Zašto? Zato što ne veruju u to što pričaju. Zato što znaju da govore laži i zato što narod može da vidi da oni ne govore to iz srca i da nisu čisti ni pred narodom, ni pred Bogom kada govore te laži, pogotovo predsedniku Vučiću. Mi smo imali napade i na porodicu predsednika Vučića, i na njegovo okruženje, i na njegove kumove. Ali ono što smo prvi put imali, to je napad na ministarke. Oni su toliko hrabri da su sve ministarke pobrojali i napali, pritom znajući da nemaju priliku da im odgovore. I napadali su... Da, da, Miroslav Aleksić je napao, nije mu se svidao novi sastav vlade, a onda je premijer Vučević mu odgovorio, pa vi ste 2016. hteli da sami se nudili. Samo trenutak. On je, pa znate šta, on je danima
napadao i ministra Gašića i ministra Darka Glišića. Da. Toliko ih je puta zvao telefonom da su njihove žene pomislile šta se ovo dešava, ovo je nešto čudno, pa kome je čovjek koji zove u dva noći, u tri ujutru, u četiri ujutru. A onda je otišao korak dalje, molio je pre 2015. godine na jednom skupu u inostranstvu da bude u istoj sobi sa Darkom Glišićem. Molio je sve ljude koji su se bavili protokolom da ga stave u istu sobu sa Darkom Glišićem. E, kada su ga Darko Glišić, predsednik Vučić, Gašić odbili zato što je loše vodio svoju opštinu, nisu mu dali da bude ministar, nisu hteli da ga prime u Srpsku naprednu stranku, onda su mu postali najveći neprijatelji zato što nije mogao da ostvari svoju ambiciju. Tako da ja zaista ne bih na ozbiljan i odgovoran način govorio o njima, ali ljudi kojima drhte ruke, koji piju vodu do govore, kojima se tresu ruke, koji čitaju sve vreme sa papira, govore sami o sebi, govore da ne govore istinu. A šta ćemo onda sa Savom Manojlovićem i sa Draganom Đilasom? Ko će tu da bude vodeći u opoziciji? Tu je isto dosta. Znate šta, ja sam to više puta rekao, predsednik Vučić kao član Srpske napredne stranke i naš nosilac liste treba da bude srećan i svi mi kada vidimo kakvu opoziciju imamo, jer neka su samo oni nama živi i zdravi i neka budu još dalje lideri opozicije. To znači da nikada neće doći na vlast. Koliko našoj državi treba takva opozicija? Kutovita i Broda. Tako je, ali predsednik Vučić sa pozicije predsednika Republike može samo da kuka kada vidi kakvu opoziciju imaju. Pogotovo sad kad je bio u Njujorku, mislim, u trenucima kada je najteže bilo za našu državu, oni su pričali što su pričali. Dakle, niko od njih nije osudio Nemačku, niko od njih nije osudio države koje su sponzori rezolucije. Sa druge strane, još sramotnije je da je Lazović, jedan od lidera opozicije koji pretenduje da rukovodi gradom Beogradom, je u trenucima kada je Nemačka sponzor rezolucije, gde želi da srpski narod i našu decu osudi za genocid koji se nije desio u Srebrenici, on u tim trenucima sedi u Bundestagu sa Josipom Juratovićem, čovek koji je juče na jednoj tajkunskoj televiziji Novo Yes kritikovao predsednika Vučića zato što nam dolazi predsednik Kine Xi Jinping, ne razmišljajući o običnim ljudima kojima će doprineti, pre svega ljudima iz sektora privrede i poljoprivrede, koji će imati otvoreno tržište, koji će moći nesmetano da izvoze u Kinu. To je jedno ogromno tržište da se svi mi koji se bavimo poljoprivredom i svi ljudi koji se bave privredom, cijela država Srbija da izvozi samo u Kinu, ne možemo da snabdemo tu državu. Ali čekajte, Xi Jinping posećuje Pariz, pa Budimpeštu i Beograd. To treba toliko toga da nam kaže i pre svega kako neko može to da osudi. Pa mogu da osude zato što se oni u Evropskom parlamentu nalaze sa petim ešalonom. Zato što oni ne mogu da dobace ni do jednog predsednika, ni do jednog premijera, zato što niko ozbiljan sa njima neće da razgovara. Sa njima je razgovarao Menendez, koji je u Americi uhapšen i osuđen za, naravno, muljanje, za kriminal, za korupciju. Pa sličan se sličnom raduje, zato je Đilas i mogao da dobaci do njega. I ono što je, ja ne znam kako vaši mediji to nisu uspeli da skinu, ja molim medije da skinu, ako ne uradit ću to ja. U trenutku kada govori Šaip Kamberi, najbrutalnije laži o državi Srbiji, kada brani Aljbina Kurtija, Kurtija koji je preko 500 Srba organizovao na naš narod, Kurtija koji 10 meseci ne dozvoljava srpskoj robi da uđe na Kosovo i Metohiju, Kurtiju koji je naredio napad na našu decu, sad njegova vlast zabranila da dođe Petar Petković i poseti svoj narod na Vaskrs. Dok govori Šaip Kamberi, kada završi govor, frenetično mu aplaudira Srđan Milivojević iz Demokratske stranke. Siguran sam da se Zoran Đinđić prevrće u grobu kada vidi ko rukovodi Demokratskom strankom. Ja vas zaista molim da kao ozbiljni odgovorni mediji možete to da nađete i da vidite. To zaista govori o njihovom podaništu, to govori o njihovom slugeranskom odnosu prema Zapadu i prema pojedinim ljudima, ne svima, pojedinim ljudima na Zapadu koji žele loše i kojima smeta Aleksandar Vučić zato što želi Srbiju koja ide napred. I kada imate volju, kada imate energiju, pa niko i ništa ne može da vas zaustavi. Ja poručujem predsedniku da se još više, još snažnije bori za našu Srbiju, da ostanemo ponosan, nepokolebljiv narod i da uzdignuta čela možemo da idemo svuda po svetu. E sad ću samo da pročitam, s obzirom na to, na obeležavanje danas godišnjice od
dešavanja, sa najdubljim pijetetom odajem poštu nevinim žrtvama bezumnog pohoda koji je iza sebe ostavio očaj, tugu i pustoš. Kao roditelj osjećam ogroman bol zbog izgubljenih života i delim patnju porodica koji su ostale bez najvrednijeg blaga, bez svoje dece. Kao predsjednik obećavam da država neće dozvoliti da zločin bez kazne pobedi zlo nad pravdom i zverstva nad čovečanstvom. Poručio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i napisao neka počivaju u miru. Evo, ovo danas se obeležava, tačno godinu dana, juče je bila ova godišnica od tragedije u Ribnikaru, danas od tragedije u Duboni, zaista negde dani žalosti za našu zemlju. Prethodnih nedelja bilo je takođe veoma burno kako sa dešavanjem u Njujorku, ali tako i sa dešavanjima, kao što sam rekla, u Skupštini. Očekuje nas taj maj u koji smo ušli i datumi koji su veoma bitni i za naš narod i za državu. Posle toga dolazi taj 2. juni. Šta možemo... Kakav jun i leto možemo da očekujemo posle ovih izbora? Negde u vazduhu postoji da su već sasvim jasni rezultati, jer u krajnjem slučaju oni su to tako postavili. Pokazali koliko mogu, to jest ne mogu, koliko su sposobni, to jest nesposobni, zreli, nezreli. Ali šta vi očekujete u narednom periodu? Pa ja bih pre svega izrazio saučešće porodicama i... Juče je bilo godinu dana o tragediji u Ribnikaru i nadam se da se to nikada više neće ponoviti. Danas je godinu dana o tragediji u Duboni i Orašju i zaista katastrofalan zločin koji su politički lešinari predvođeni Đilasom i njegovom koalicijom uspeli da iskoristi, da dobiju neki politički poen. Mislim, to se ne radi i ne bih zaista da govorim više o tome. Današnji dan zaista nije... Da, a što se tiče... Znate šta, ne možete da predvidite šta će ovi koji služe ljudima van naše države, koji žele da unize Srbiju, koji žele da nam oslabe pregovaračke kapacitete oko Kosova i Metohije, oko zaštite našeg naroda u Republici Srpskoj, da im daju kao nalog. Oni su 17. decembra izašli na ulicu i napali naš narod u Republici Srpskoj. To nije bilo slučajno. Oni su napali naš narod u Republici Srpskoj i sada vidimo da je sled tog događaja rezolucija sramna da nas osude za genocid. Pa taj Dragan Đilas je hvalio Aljbina Kurtija da je on neki demokrat, iako je čovjek u Srbiji osuđen na 15 godina zatvora za terorizam, ali ga je Miloš Jovanović sa svojim tadašnjim predsednikom pustio i njega i braću Mazreku i sve ostale teroriste su oni pustili iz zatvora. Tako da ja očekujem ubedljivu pobedu ozbiljne i odgovorne liste koju nosi predsednik Vučić i mislim da će građani ovog puta još ozbiljnije i odgovornije reagovati. I narod treba da zna da se u Beogradu izbori ne rešava se pitanje da li ćete imati kanalizaciju, da li će se farbati autobusko stajalište. Ovo su par excellence političke stvari i politička pitanja. I da opozicija sa svojim pomagačima van Srbije, iz inostranstva, želi preko izbora u Beogradu da sruši predsednika Vučića. Tako da molim sve ljude da pruže apsolutnu podršku listi. Da, i da unesu nemir u zemlju. Listi koju predvodi Aleksandar Vučić. Mi smo posle prethodnih izbora imali rušenje starog dvora, napad na našu policiju, razbijanje Beograda, proteste. Njima je potrebna politička nestabilnost, dok je državi Srbije, našem narodu, bez obzira na versku, nacionalnu i političku pripadnost, potreban mir. I mir nema cenu i to je i u ekspozeu smo mogli da vidimo u sektoru spoljne politike da mir za nas nema cenu i da ćemo uvek dati podršku njegovom dostizanju. Jedna stvar koju nismo pomenuli i nije dobila veliki prostor u medijima zbog svih događaja koji su izdešavali, a to je pre svega oko uvođenje vojnog roka. Ja mislim da je to izuzetno važna stvar za nas i da uvođenje vojnog roka nije priprema za rat, već je očuvanje Srbije. 4 meseca mislim da će svim mladim ljudima da pomogne, da sazre. Pre svega ja sam pripadao generaciji koja nije morala da ide u vojsku. Služio sam 9 meseci, 3 meseca u Kruševcu, posle toga u Leskovcu, u kasarni koja se popularno zove Južni logor, pa sam se vratio u Kruševac, u kasarnu Car Lazar, Carica Milica, da bih
završio kurs za desetara i to je jedno divno iskustvo i mislim da će Srbija biti samo jača. Zemlja koja ulaže 300 miliona evra u svoju vojsku ove godine ne može da bude zemlja koja će brinuti za svoju budućnost. Hvala vam na ovom gostovanju i želim vam lepe praznike da provedete sa svojom porodicom. 9 je časova i pravo je vreme da idemo na najnovije vesti. Zorice, dobro jutro.